Ja znam da se jedan plavi nalazi na Jarbolu, skroz gore negde, u moj Milovu. A ja vidi ovo. Vidi šta ovdje ima. Mogu probati onog gore, tamo da roknem. O da. Ej. Gde ste? Reload. Pas dolazi ti jedan. Uf, taman sam. Taj mrtav nije. Evo, ulju. Ček da vidim da li ima tamo još neki džabajac, ne vidim. Što ima ovdje gore. Mora nešto da ima. Ja mislim da tamo i treba da idemo. O da. A tu šta ima dole? Nema ništa. Ćora nije čak, nije čak bilo nikakvog sanduka niti šta, razumiješ. Ček, odavde mi je dobro da malo isnajperišem. Čekaj, dole treba da idemo, tako? Ja, Vladimire. Jao, jao. Gle ovo. Ju, da sad vide ovaj fail, ej. Pa vidjet ću ga. Znači umjesto da ga pogodim u telo je dovoljno i pašće dole, ja pokušavam u glavu. I onda sam ga dva puta čak i pogodio u glavu, ali ima neku masku, ono. I imaš ovdje dva machine guna. Okej, samo ovdje sam nešto zaboravio. I zelenu biljku. I municije za snajper, još machine guna nema. Samo možeš požuriti, mislim, pošto može nestati sve ovo. Možeš požuriti. Ne moraš baš toliko da skačeš od gore. Jebi ga. I na drugoj strani isto. Dobro je ono da malo povratim od onog faila teškog. Uuu, pa kerovi. What the frack? I od napred i od pozad. Gdje mi je od gore? Mada će i oni skočiti. Jednog sam roknu. Jedan se penje u stepenicu. A nije to kjer. To je, nije bio kutov šarov. I drugi kjer je otišao. Jebno. O, teo sam da... Uuu, dolaze još, pa ti. Ma nemoj. Tiš protiv kalaš. Ali boš munici za taj kalaš. Pa to on, on kupio. Uuu, ovdje je veliki, pazi. A vidi ga gdje. Nisam ga ni skontao tu u ćošku. Jo, sasvim slučajno nešto. Pazi, kerovi. I jo, a smo ga vratili, ej. Nekad tako dobro gađam, a nekad takve failove pravim. Prosto sam sebi iznerviram, jebot. Pazi! Bra. Au, šta je ovo? Uuu, će nešto eksplodira. Jaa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 
Ja, ovo samo rep može da se gađa. Da. Ček malo da se pomerim, ja sam se snajper, a možeš i ti. Gde si ti sad krenuo? A. Ja sam mu iza leđa. Daj, taman da pucam ono reload oružje, već. E tu kad se otvori onda. Jebate kako je ovo. Jel ti treba munici za pištolj? Kakvi. Samo kupi. Evo ti ovdje za shotgun. Ovdje ima još jedna crvena i ima jedan flash grenade. A ja ću pokupiti... ajde flash. Jer ja imam first aid, imam jedan mix, tako da... Pokupio sam ja crvenu. Pare i municija, ja sam full ako možeš. U stvari ja neću ni kupiti sad za pištolj. E, ovdje ima neki sef. Mislim da treba prođemo onaj drugi deo pa poslije tek da se vratimo. Aha. Evo ti ovdje municija za pištolj. Če da imamo, jel ima nešto ovdje? Nema. A? Šta si pucao? Pucao u sjelicu. Aaa. Mislim da će ovdje biti još kerova, a? I need a key card to open it. Vidimo šta ima ovdje. A ovdje nešto treba da se gura, a? Da ima i ovo gore da se penje. Mislim da jedan od nas dvojica mora se popenje gore. Aha, pa i to će on gore. A gdje gore? Viš ovo sa desne strane. A kako doći do to? E, ima onaj jedan tamo, ubi ga. Aha. Viš. E, ali vidiš ovdje ima neke stepenice, dođi dole. Ovdje ima... Ali ne možemo sad da ih otvorimo. Treba, mislim, da nađemo karticu neku. Da, ali ne znam gdje je to. Pa verovatno ovam. Ja se sjećam kad sam ja isto igrao da to nisam... Čekaj, sad kad skočimo dole, oni će nas napasti. Popriličan broj njih, ja mislim. E, ček. Ovdje, u ovome, ja mislim da ima jedan plavi. E, enoga gore je jedan. Gdje? Ovdje ja pucam. Pogodio sam ga. Mrtav? Bravo. Crko. Ko bi rekao? Ko bi rekao čuda da se desi, a? Običnim pištoljem sam ga pogodio. I to ne u glavu, nego u telu. Jaj. Oh shit, pazi. Ovo ima bomba. Pazi leđa, pazi, ja ću ti paziti leđa, ajde. Ima ovdje first aid spray, odlično. Neki tu baca bombe. Neee. Ima gore jedan. Jao, ovo veliko sranje. Probaj nekako, bravo. Sad u... Bravo.
Let me out! Let me out! Evo, našao sam sad karticu. Odlično. Šinko, puštaj me odavde. O, kako? E, da pogodimo ovo, a? Ko je? Ovo. Ovo, plavi tamo ima, u tom otvorenom, unutra. Aj, probat ću ja da ga sa flash grenade-om. Kad me ti oslobodiš, naravno. A čekaj, šta treba da radim? Pa, imaš karticu, karticu iskoristi na onim vratima koje su tražila karticu. I sad treba valjda spopenjem skroz gore. Pa ja mislim da, da bi me oslobodio iz ovog kaveza. U, neke kerove, čujem. Pa dobro, dok ću kavez neće ništa. Dobro, ali da ih ubijem da posle kad podigneš ovo da ne bude simpatično. Ili ti imaš problema tamo? A pa bio je, da. E, dižem ti to, pazi. Maš keroj s ove strane. Vidim i nisam još ni krenuo, ono već su me udarili. Mene je ovaj kran odvuče negdje. Pazi, tu su negde kerovi, ja sam se popeo ovde gore. Jao, ne mogu sada da ih pogodim odavde. Machine gun nema dole. Odlično. Ajmo sada ovde. O, odlično. E, ovde, ovde... Jao, ne radi. Ne može ovaj... A ne vidi se. Pogledaj kako su ga namestili. E, da se ne vidi. Ne verujem. Tu je jedan plavi. E, jel imaš ti ono beše granatu neku, a? Pa nemam granatu, ali imam ovo eksplozivno. Pa, to, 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 aj pravi tu da up... A, to, bravo. E, ja sam inače pun health, ono, kao pokretna bolnica. Jel treba, imaš slobodan slot? Nema, imam jednu crvenu. Ja imam, jao, vidi ovo. Ne, ja imam mix. Ja imam mix. Jaj, ovo bi dobro došlo. A šta da pustim kad ne sve municije, jete? Pa nemoj ništa. Ja. Maš ti mjesto? Nemam. Ou, pazi, ova dva crnca velika. Gotov jedan. Ne znam gde je drugi otišao. Evo ga, gore. Noga. Skakući. Ne vidim ga ja odavde. Gotovi drugi. To možda sam trebao da ga pustim. A ne, možeš se ti popeti. Dođi na to. Dođi tu gde si bio. Čekaj, prvo sam video sam ovde. Ja mislim da se vratimo po onaj sef. Znaš što je bio. A misliš da tuda ide se za sef? Da. Čekaj, ja ovdje. Eno ga ovam. Češ da dođeš ti ili... U sve jedno je, ajde. Pa ne, čisto ono, zbog snimanja. E, nešto se čuje, neko tu. U, vidi zlatne poluge. Mislim da i ovde ima jedan set. U, vidi ih.